Koliko? 26. Vidiš da slave. Vidiš da slave, čovječ. Dok li igraju više, šta rade? Kevin, the end? They finished 20 minutes ago. Aha, samo okreni. Čekaj, dobro. Ja me vidiš, dobro? Vidim te, odlično. Super. Ja ne znam, sklonio sam se da krenemo da radimo, ovi Poljaci još igraju. Ovi svi ostali završili pre 20 minuta, Poljaci se ovde muče sa Arabijom. Crni oni, puna hala. Kakav je to mentalitet, puna hala, došlo gleda Saudijsku Arabiju. Svi aplaudiraju, bjalo-črveni, nema zvižduka. Čekaj, je li završeno to? Nije još? Pa evo, dva razlike je bilo, pravo ti kažem, povukao sam se, malo pre mi ovaj kolega kaže 30 sekundi, ali evo, sad je gotovo. Vidim da peva, ja. Završno pesmo. Ja sam gledao Portugal i Mađare, tako da nisam gledao. Da, pa evo, pa nisam ja odrađivao ovde posao i rekao šta ću da... Bolje da se fokusiram na posao da gledam Poljsku i Saudijsku Arabiju, ali vidiš, bilo zanimljivo. Da malo Poljaci da ostanu bez drugog kruga, totalno. Tako da, nema. Svi igraju van Evrope. Ništa, pričat ćemo malo sa nama. Znate vi dobro, ljudi koji se budu priključili i gledali, a i posle, naravno, ovo je live, ali ljudi će moći to da gledaju na YouTube kanalu i na Balkan Handballu. Alen Toskić, trener rukovodnog kluba Celje Pivovarna Laško. Aj prvo da te pitam, koliko utakmica dnevno gledaš? Mnogo. Jednostavno mislim to, Arena Sport sve prenosi i ono kad imamo vremen između treninga gledam sve. Možda 3-4 utakmice na dan sigurno. Dobro, da. Ajde ništa. Organizujem i treninge i ostale stvari da mogu da završim do 5 sati popodne, tako da mogu posle gledati rukomet. Da, da. Samo da nešto, da pozovem ljude da nas gledaju, pa samo da iskucam ovaj... Dobro, ništa, ajde da krenemo malo sa analizom. Danas najsvežije Slovenija, Francuska. Čini se da Slovenija, koliko god imala neku ideju, u duelu sa ovako moćnim Francuzima fizički teško može da bude ravno. Pa jeste, sigurno. Mislim, ja imam takav utisak da Francuzi igraju onoliko koliko mi je dovoljno u ovom trenutku. Sad, do kada će to biti tako, proti koji ekipa će im to prolaziti, to ćemo vidjeti u nastavku, ali ove tri utakmice što su odigrali, točno onoliko koliko im odigra, imaju jako dugu klubu, veliki roster igrača, tamo ta desna strana je mnogo
mnogo jaka, tako da oni sve utakmice rješavaju bez ikakvih problema. Da, danas su zaustavili sve ono što je Slovenija pokazala protiv Poljaka, sve danas se nije vidjelo. Malo su ušli u tehničke greške, što im nije svojstveno. Nisu mogli ni da iskontraju Francuze. Pa jeste, Slovenija se i malo istrošila na toj utakmici protiv Poljske. Jednostavno dali su sve od sebe, znali su tačno šta im znači ta utakmica, imaju sigurna dva boda u borbi za četvrtfinale i danas nisu fizički mogli izdržati. Jednostavno, Francuzi su fizički dominantni na ovom prvenstvu, kvalitet veliki, velika rotacija, ono što sam malo pre rekao, i Slovenci zaista nisu mogli danas. Nije ništa strašno izgubiti od Francuza, ali mislim da su oni mnogo potrošili protiv Poljske i jednostavno danas nije išlo. Mislim da su imali na kraju 14-15 tehničkih grešaka, Francuzi možda 3-4 i to je velika razlika i na kraju su i dobro i prošli. Da, dobro, jesi očekivao onakvu utakmicu protiv Poljske, ono izgledalo baš moćno. Pa malo su me i Poljaci iznenadili, jednostavno znao sam da će domaćini 11.000 ljudi u dvorani, najavljivali su neku borbu za četvrtfinale sigurno pre početka prvenstva, ali mene su iskreno malo iznenadili. Iznenadili su me bez energije, bez želje, bez volje, možda su izgoreli na toj utakmici zato što im je ta utakmica mnogo značila protiv Slovenije, ali jednostavno neprepoznatljiva ekipa. I po mojem nemaju oni kvalite za to četvrtfinale, ali opet domaćini, publika, nošeni i sve, mislio sam da će pružiti mnogo više. Da, dobro, u Sloveniji, šta si uradio Aleksu Vlahu pa igra ovakav rukom? Pa jeste, Aleks je zaista jedan jako, jako dobar igrač ove sezone, mnogo napredovao i kroz Ligu šampiona je pokazao da će onda bude stup ove reprezentacije. Igra dobro, igra opušteno, rešava on te stvari, polu šanse, to što mu se pruži, to on sve rešava na najbolji mogući način, tako da zaista u jako dobroj formi. Dobro, Zorman, pričali smo malo posle utakmice, onako dosta je optimističan, ukrštaju sa Crnogorcima, Iranom i Španijom. Šta misliš, misliš da će lakše igrati sa Špancima nego sa Francuzima? Pa hoće sigurno, ja mislim da su oni sa Špancima igrali neko prvenstvo i da su ih dobili, ja mislim u Švedskoj, gde su ih dobili, ja mislim. Mislim da im Španci pašu, jednostavno Francuzi su mnogo fizički jaki i oni im ne odgovaraju, jednostavno ne leže im, a Španci će im odgovarati, ipak Španci su isto mnogo jaki, samo mislim da će Slovenci lakše igrati sa Špancima ko sa Francuzima. Mislim, svi oni to, svi čekaju to, gledaju tu utakmicu, samo jednostavno doći do Francuza, zanemariti taj Iran i Crnogorce, mislim da nije u ovom trenutku možda i pametno, ja mislim da oni tako sigurno da razmišljaju, da idu iz utakmice u utakmicu, ali mislim da će im ta možda utakmica protiv Španaca odlučivati direktno za plasman u četvrtfinale. Sve je otvoreno, jednostavno, prvenstvo je ludo, vidimo svaki dan sve više i više zakomplikovano, bit će tu još nekih iznenađenja i jednostavno mislim da je ovo svjetsko prvenstvo pokazalo da zaista je ni 7-8 reprezentacija konkurišu za najveći plasman. Da te pitam još za slovenački sastav, imaju previše srednjih bekova, je li ovaj miks ovako pravi, je bi moglo još nešto se doda, znamo ko je ostao kod kuće. Mislim, jako i lak i težak posao za Zormana, u svakom slučaju. Pa jeste, sigurno, uvek su Slovenci imali dobre srednje bekove, međutim, to su srednji bekovi koji su potpuno svi isti. Da li je Kube, da li je Zarabes, da li je Ovniček, svi su oni isti, da li je Strmljan u mojoj ekipi isto igrač koji zaslužuje možda igranje za reprezentaciju, ali jednostavno možda ono što im hvali u ovom trenutku, to je taj šut s polja, nema Mačkovšeka, Mačkovšek je povređen, tamo na desnoj strani jako škripi i onda oni te stvari probaju nadoknaditi sa tim brzim igračima i za sada to ide jako dobro, vidjet ćemo kako će, ko bude odmisalo prvenstvo, kako će to ići. A šta je Vlah, kako bi ga ti okarakterišao? Pa, Aleks je i levi i srednji bek, naprimjer on je prošlu godinu kod mene igrao
srednjeg beka, igrao jako dobro ove godine, više na levoj strani, igrač koji može da igra i obe strane, i desnog beka može da igra. Znači, Alex, vidim da u reprezentaciji ne igra odbranu, to je jednostavno njihova odluka, ali Alex je igrač koji jako igra dobro odbranu, može da odigra tu peticu jako dobro, korektno, ima želju, ima volju, i ono, još ako je on u fazi odbrane, ono što njemu najviše odgovara, ta tranzicija, igra u tranziciji, tu je još mnogo opasnije. Yes. Tako da, vjerovatno, kad bude prvenstvo odmitalo, vjerovatno će se naći i u toj nekoj zonskoj formaciji gdje je on jako, jako, jako opasan. Sad, vjerovatno, ga Dorman malo čuva, zato što mu jednostavno u ovom trenutku vuče sve živo u napadu, drži sve konce i vjerovatno ga čuva, jednostavno samo igra u jednom pravcu, ali inače igrač koji je jako opasan u oba pravca, sigurno. Da. Dobro, ajmo, mi smo ovdje još svi pod utiskom jučerašnje utakmice Srbija-Nemačka. I onako, i malo je falilo, i mnogo je falilo, i ne znam, kakav je tvoj utisak? Pa mislim, malo je falilo, ali ja mislim tako, nema se za čim žaliti, jednostavno, igrači su dali sve od sebe, od prvog do zadnjeg. Jednostavno, Nemci su zasluženo dobili utakmicu, to je sigurno, i to što je odlučilo utakmicu, to su svi, negdje sam i čitao, i svi su odlučili da jednostavno golmani su napravili tu razliku gdje su Nemci dobili ono što, za šta su igrali juče. Ništa, mislim, Srbiji nema se šta zameriti. Jednostavno, reprezentacija koja u ovom trenutku jako dobro sastavljena ekipa, spoj nekih iskusnih igrača i ovih igrača koji tek dolaze, ali ti igrači su pokazali da imaju jedan veliki, veliki kvalitet. To su i pokazali u tom pripremnom periodu. Nije lako dobiti Švedsku, koja je opet, po meni, iako su domaćini, jedni od glavnih kandidata za osvajanje tog prvog mesta, i ekipa koja je jako dobro vođena od strane Girone i njegovih pomoćnika. Ništa, u te momke treba verovati, ja iskreno verujem u njih. Takva je situacija, izgubili su utakmicu sa Nemačkom, ali ono što je najbitnije u ovom trenutku, da se štiklira taj Katar sutra, da li je to jedan, dva razlike, to nije bitno uopšte u ovom trenutku, i za njih, ja sam takvog mišljenja, za njih tek počinje svjetsko prvenstvo u tom drugom delu. Znam da si pozitivan. Pa jeste, sve se otvara. Ja sam jako pozitivan i verujem u te momke da imaju kvalitet, i oni će to pokazati sigurno. Ja mislim da su oni svjesni toga da prvenstvo počinje poslije te utakmice. Katar se mora odraditi, Katar se mora dobiti, i poslije ići stepenicu po stepenicu, sve je moguće. Da, dobro, znam da si pozitivan prema radu španskih trenera. Kako vidiš rad Girone? Se vidi taj potpis? Mislim, znamo da se vidi, već je tu čovjek dve godine, igramo tečno, svaki napad se zna kako će se završiti, nema neke nediscipline u igri, nema nekog soliranja, totalno je u sistemu. Pa jest, izgleda to mnogo dobro u ovom trenutku. Mi kad pogledamo utakmicu od Nemačke, to je utakmica je izgubljena na jedan posjed, na jedan gol. To se moglo okrenuti skroz u neku drugu smjer. Jednostavno, šteta za ta promašena tri zicara na kraju, i šteta, možda su nam golmani trebali u ovom trenutku. Reprezentacija koja je po meni, to smo čuli i od drugih jako dobrih trenera, reprezentacija ima jako jedan veliki kvalitet, sigurno. Dobro posložena, dobro uigrana, jako dobro izgledaju, jako dobro stoje, posebno taj centralni blok u sredini, Peršmalbek, Marsenić, Abutović. Mislim da je to je najjača stvar u našoj reprezentaciji. I što se tiče napada, ono što si malo prije rekao, zna se tačno šta treba da se radi, kako treba stvari da izgledaju. Kukić to drži pod kontrolom, polako mu se Dodić priključuje, igrač koji će po mojem imati neku zapaženu ulogu u ovom drugom delu, zato što je takav tip igrača, mlad je, ali momak koji ima ono što treba sigurno, i reprezentacija, ja sam rekao malo pre, jako, jako, jako dobro izgleda. Ne trebamo sad, tu Nemačku moramo zaboraviti što pre, jer to nije, nismo razbijeni, nismo ubijeni, izgubili smo utakmicu od jako dobre reprezentacije, treba ići dalje, i ja mislim, ja verujem u te momke, i oni su na pravom putu sigurno. Prošao si, dobro znaš šta je
veliko takmičenje, šta je atmosfera velikog takmičenja, kako izgleda večer kad se izgubi utakmica, onako kad se skupi sve. Jel imaš, kakva ti je poruka za momke generalno? Imaš iskustvo i znamo da biti na velikom takmičenju je jedna, ajde kažemo, luda kuća, jedna posebna planeta u suštini. Sve se mnogo brzo odvija i teško se rezonuje i malo je vremena da se neke emocije obuzdaju. Pa jeste, sigurno, svi smo mi sad pametni. Jednostavno, ono što je najbitnije u ovom trenutku, oni trebaju da se drže sami sebe, da se drže zajedno, kao što su do sada radili, jer jednostavno zaista imaju dobru atmosferu, ja znam da imaju, jer sam u razgovoru sa tim igračima koji igraju, sve su stvari pod kontrolom, jako dobro izgledaju i jedna izgubljena utakmica ništa im ne znači. Znači, otvara se drugi krug, jednostavno samo se trebaju potruditi, taj Katar se mora štiklirati ako želimo nešto da napravimo. Ja verujem ono što sam rekao malo prije, verujem u njih, drugi deo, sve je otvoren, tu su Norveška, Holandija, verovatno Makedonija ili Argentina, i to je, mislim da je tu sve otvoreno. Norvežani su vele sila, s njima se može igrati, ja mislim da smo u ovom trenutku kvalitetniji od Holandije, jednostavno treba pritisnuti tog stensa od samog početka, nametnuti ono što nama odgovara u ovom trenutku i mislim da smo kvalitetni. Kad dođe ta situacija, utakmice sa Norveškom, jednostavno Norvežani su takva reprezentacija da vole brzu igru i jednostavno samo ne smijemo doći do toga što njima paše najviše u ovom trenutku, to je dobra odbrana, tehničke greške i ono što oni kažnjavaju u svakom trenutku. Znači, treba polako stati, organizovati, verovati u sebe, pozicioni napad, ako dođemo do toga da igramo pozicioni napad sa njima, mislim da imamo šanse. Da, jedno od pitanja je bilo, mislim da mu dođe retoričko, da li će nam značiti dolazak Bande Milosavljeva? To je sigurno, jer Srbija ima jako dobru odbranu. To što sam rekao malo prije, taj centralni blok jako dobro izgleda na sredini. Sad, možda sad Vejna smo izgubili sigurno do kraja. Doći će mali Jovica Nikolić, sigurno mlad, neiskusan, njega treba zaštititi na samom početku zato što će ga jednostavno iskusnije ekipe koje prave jako dobru analizu, sigurno će ga napadati od samog začetka. Njega treba zatvoriti, zaštititi i samo igrati kao što su igrali do sada. Ponoviti onu igru kao što su igrali protiv Švedske i sve te kvalifikacije i mislim da Srbija ima velike šanse. Sad Banda, navikla je Srbija da u zadnjem pasu imaju od 12 do 15 odbrana na svakoj utakmici, Cupara, Mali Bomeštar su mogući, možda sad zakazali malo na toj utakmici protiv Nemačke, ali treba verovati njima. Ja sam siguran da Cupara, iako bude na sljedećoj utakmici, ne može te utakmice loše braniti sigurno, jer on je pokazao u Vespremu da ima kvalitet. Sad, ako dođe Milosavljev, ne znam kakva je situacija sa njim, ako dođe dobro došao, sigurno samim njegovim prisustvom u toj ekipi, ekipa će dobiti jedan dodatni motiv i mislim da imaju velike šanse. Stigao je Milosavljev u hotel predno 2 sata, tako da u konkurenciji za sastav, sad ne znamo da li će Girona nešto menjati za meč sa Katarom, ali koliko znam, on je spreman da brani. Pa jeste, on će pomoći sigurno, jer on je motivisan, on je došao tamo sa željom i voljom, sigurno znamo kakav je, i ja sam siguran da će on pomoći onda kad bude najpotrebniji. Dobro, kažem, blago Piotminima kad imaju Lazara Kukića ovakvog, jer dečko je odigrao juče gotovo pa bez greške i individualno i što se tiče realizacije, što se tiče asistencija, stvarno ta veza sa Piotminima izgleda tako lako, tako ubedljivo, tako je to klizi, mislim i Dodićeva u prvoj utakmici prema Marseniću, to baš lepo funkcioniš. Pa jeste, on već dugi niz godina igra u tom španskom sistemu i kod Čeme u Benfici i sad ovamo u Bukureštu Čavi Pasquali, jednostavno taj sistem, španski sistem ne funkcioniše bez te igre 2-2 sa pivotom. Jednostavno pivotmenima je dobro što imaju njega i sigurno da je njemu dobro da ima takva dva pivotmena kao što su Marsa i Pešmalbek, gde jednostavno drže blok. Svaka ta lopta koja ide na 6 metara, to se zna da je
da su jednostavno oni u toj prednosti, dobro je i njemu, a i dobro je njima. Zaista to dobro funkcioniše, takav je sistem, i stoga on otvara šansu za druga dva beka, i za Đorđića i za desnu stranu vamo, tako da ima mnogo prostora. To je uigran, su već dve godine igraju zajedno, zna se u svakom trenutku šta rade, šta treba da rade, tako da to je jako dobro izgleda. Dobro, da pozovem ljude prvo da lajkuju, da bi još ljudi to vidjelo, da bi vidjelo ovaj live, da bi to YouTube, jel te, algoritam podržao, a s druge strane da slobodno postave pitanje mom večerašnjem gostu. Verujem da će rado odgovoriti, slobodno stavite u komentarima nešto što je zanimljivo, što možda ja neću pitati, neću se setiti, Toška će odgovoriti. Reci mi... Ja kad gledam Dragana Pešmalbeka, ja gledam da je to neki prirodni naslednik Alema Toskića u reprezentaciji. Tako po nekoj srčanosti, po nekom odnosu, po nekoj borbenosti, po nekom stavu, to negde dođe Toska od pre 10 godina. Pa i promici, Dragan je jedan veliki plus za reprezentaciju Srbije, sigurno. To je jedan vrhunski potez. Jednostavno nagovoriti takvog igrača da igra za Srbiju. On je to pokazao i u tim kvalifikacijama na te dve utakmice protiv Slovenije i u kvalifikacijama protiv Francuske, i sad na ovom prvenstvu ima zapaženu ulogu u svom klubu, tako da je to jedna velika dobit. Mislim, imati sad takva dva pivotmena kao što su oni Marsa u ovom trenutku, Srbija je zaključana, možda jedno 3-4 ciklusa dodatno sigurno, i jednostavno o tome ne treba razmišljati, i to je jedan kost u reprezentaciji oko čega se vrte ostale stvari. Jednostavno danas imati dva takva pivotmena koji mogu da igraju dva pravca i u odbrani i u napadu, i dobri su u svim segmentima igre, tako da je to jedan veliki plus za Srbiju. Da. Dobro, reci mi, reprezentacija Hrvatske. Ajde, vratit ćemo se možda na Srbiju ako neko bude postavio pitanje. Pretpostavljam da si video taj poraz od Egipta, i sad ljudi se iznenađuju manje više, možda iz perspektive, ne znam koliko Hrvatske, ali i Egipta, ljudi malo, ovi koji ne prate to na nekom dnevnom nivou, ne shvataju da je Egipat izrasao u jednu velesilu. Jeste, Hrvatska je jednostavno... Prvo kolo, uvijek su ta neka iznađenja u prvom kolu na samom početku prvenstva. Jednostavno imali su tu nesreću da nalete na takvu bombicu kao što je Egipat. Mislim, to je u ovom trenutku vrhunska reprezentacija, jako dobra reprezentacija. Oni će to pokazati u nastavku prvenstva. To je sigurno ni slučajnost. Oni se već dižu niz godina. Pozna se taj sistem rada španskih trenera od Davida Davisa na početku, sada Paronda. Možemo, vjerovatno to što si rekao na početku, možda ljudi ne prate, oni u ovom trenutku imaju jako dva vrhunska kluba u Egiptu, taj Zamalek. I Al-Ahli, to su dva vrhunska kluba, to su klubovi koji su moguće na nivou Evropske lige šampiona sigurno, i reprezentacija koja ima vrhunski kvalitet. Svi ti igrači iz prve postave, to su igrači koji igraju u Evropi po vrhunskim klubovima, šta bi još rekli da je tu, da im se nije Jahija povredio. Tako da Hrvatska je naletela na tu bombicu, ali opet kad smo rekli ono da pričamo o Hrvatskoj, mislim da Hrvatsku ne treba podcenjivati, to je sigurno, oni će se dići, imaju vrhunski kvalitet, nisu zaboravili da igraju rukomet, čekaju se i Cindrić i Karačić i Duvnjak, oni će doći, ja sam siguran da će doći, i da Hrvatsku ne treba minisati, ja mislim da Hrvatska ima snagu da ide do kraja. Reci mi, šta je, sad ne pričamo možda o ovoj utakmici, pričamo o jednom periodu koji traje već 3-4 godine, zašto Hrvatska pada, šta vidiš da je problem, šta se tu dešava? Pa mislim, zdaj polako, mi moramo gledati da polako svi gledamo, sve stvari polaze od Duvnjaka, Dule polako zalazi, više nije to Dule od prije 5-6 godina, i dalje je on vrhunski igrač, ali jednostavno nije Duvnjak kao iz nekih preteklih prvenstava u zadnjih 5-6 godina. Polako Cindrića čekaju, Karačića čekaju, to su vrhunski igrači. Jednostavno Hrvatska ima možda kvalitet, ima dosta igrača. Mi možemo, mislim, ono, zadnje prvenstvo u Mađarskoj, oni su imali na rosteru koliko, 30 igrača su,
promijenili, dok druge reprezentacije ne mogu ni razmišljati o tom prosteru 30 igrača. Mislim, smjena generacija jeste sigurno, ali mi moramo gledati i to da i druge reprezentacije su počele igrati rukomet. Jednostavno sad, ne znam, idute možda neke Saudijske Arabije, ne znam, još nekih reprezentacija slabi na ovom svjetskom prvenstvu nema. I to će se pokazati još u nastavku i sigurno da će biti nekakvih iznenađenja, ja sam siguran. Tako da Hrvatska jeste kiksnula prvu utakmicu, ali ne treba podcjenjivati sigurno. Fali im dosta igrača, fali im Jaganjac i Lučin, svi momci koji su u nekoj dobroj formi bili, i Lučin i Jaganjac svakako, povređeni, fali Mandić i defanzivno, tako da opet nisu mogli da dovedu najbolji sastav, ali bože moj, mislim, jako teška situacija s obzirom da je četvrtfinale sad daleko, jer tih 9 golova u nekom krugu sa Dancima, praktično ni pobjeda na Danskom im ne znači puno ako uđe u krug, tako da bit će jako nezgodno. Dobro, rekao si, nema više lakih pobjeda i to je istina. Evo, Poljaci su odužili sa Saudijskom Arabijom, jedva je dobiše. Vidimo da su Crnogorci namučili i sa Iranom i sa Čileom. Mislim, nije uopšte bilo lako. Pa jesu, mislim, Crna Gora je isto jako dobra reprezentacija, borbena. Oni se u drugom krugu, borbu za četvrtfinale, oni se sigurno neće dati. Mislim, reprezentacija koja ih bude tako gledala da će lagano igrati sa njima, neće sigurno. Jer oni su isto reprezentacija koji su već drugo prvenstvo, ali pa treće zajedno, svi zajedno, reprezentacija koja polako dobija na iskustvu i reprezentacija koja u ovom trenutku možda ima golmana koji je jedan od najboljih golmana na ovom svjetskom prvenstvu. Tako da ekipe koje ih budu podcijenile sigurno da će imati problema. Ja se mislim, Slovenija je u kombinaciji sa Crnom Gorom u drugom tom krugu. Ja se nadam da ih Slovenija neće podcijeniti. Ako dođu u tu fazu podcjenjivanja, mogu da imaju velike, velike, velike probleme. Da, mislim, Crnogorci koji su navikli da igraju u tom, pogotovo odbranu u tom nekom stilu, mogu da naprave probleme Sloveniji, sigurno, ako bude lako će. Mogu sigurno. Ja mislim da ih Slovenci neće podcijeniti. Prošle godine su se opekli na Europskom prvenstvu, mislim da ih ove godine neće podcijeniti, ali tu je sve otvoreno. Tu je sve otvoreno. Da. Gledaš, pratiš neke igrače, evo Branko Vujović igra odličan turnir. Odlično igra, možda on u ovom trenutku i Roganović vjerojatno čeka još od nekog od bekova da mu se priključi, da bude mnogo lakše. Ima pomoć od strane ovog malog Miloša Vujevića na levom krilu. Vidim da dosta golova zabija, ali jednostavno čeka još jednog beka koji može da mu pomogne tu. Vjerojatno oni svi čekaju ovog malog Radojicu Čepića. Iz Veclara, prošle godine im je igrao jako dobro, ove godine ga čekaju, nema neku veliku minutažu u Veclaru, ali to je mladi igrač koji može da proradi sigurno i ako dobiju njega mogu biti jako nezgodni. Kad si spomenuo Radojicu, jel misliš da je požurio sa odlaskom u Bundesligu, da ima još šta da kaže u Celju? Mislim da nije samo on, nego mislim ima još tu igrača koji su otišli iz Celja pa se muču. Pa jeste, to je velika boljka u ovom trenutku, jednostavno celje je takva sredina gdje ima, zaista svake godine se pojavi po 5-6 novih igrača, jako zanimljivih, i već inostrani klubovi koji su mnogo bogatiji već znaju, već imaju sistem funkcionisanja, tačno znaju ako im zahvali neki igrač, šta sam znaju na koja će vrata zakucati, i jednostavno dolazimo do toga da igrači koji su jako mladi, nezreli, nespremni, odlaze u inostranstvo i onda mu se događaju te stvari da tokom cijele godine sede, ne igraju, ne napreduju više i onda opet su primorani da naprave neki korak nazad. Tako je isto sa Radojicom. Radojica jako dobar momak. Momak koji je u Celju mnogo napredovao, pokazao da je igrač na koga se treba ozbiljno računati, ali jednostavno izabrao je taj klub, u ovom trenutku nema neku veliku minutažu. Ja vjerujem da će ne dobiti sada dolaskom Horvata
mislim da će je dobiti jer taj momak ima kvalitet, on zaslužuje. Ja mu želim sve najbolje, ali mislim da je dobro. Da. Jel delo je destimulišuće za tebe kao trenera kad tako igrač dođe do određenog nivoa i kad bi to trebalo se kapitalizuje kroz nešto i oni odu i ajmo sa iznova, ajmo nađemo novog, pa opet radimo, pa kad treba da nešto da se desi, on ode i kako ga si umoran? Pa jeste, mislim, te stvari se događaju posle nekih dobro odrađenih utakmica u Ligi šampiona, jednostavno srećan si, zadovoljan si kako ti ekipa izgleda, ali opet po drugoj strani, kad malo bolje počneš da razmišljaš, dođeš u tu situaciju da će ih uzeti drugi. Mislim, to je, i ja sam bio igrač, znam kako funkcionišu te stvari, ali nije lako. Mislim, dođu, odigraju jednu, dve sezone, napreduju, pokažu, ozbiljno se računa na njih i onda idu dalje i onda svakog 20. jula i ovo na novo. Da, dobro, ne sumnjam da će ti otići Vlah i tako dalje, ali ajde. Neću da pričam šta sam sve čuo, tako da polako. nemoj govoriti, bit će mi lakše. Neću ništa. Dobro, ništa, reci mi, evo gledao si puno utakmica i sad, kakav ti je generalni utisak? Jel ti se dopada rukomet, jel uživaš ili ono, ima utakmica gde kažeš da evo neću gledam, da je promenim kanal? Pa ne, sad možda na početku dok se to sve ne iskristališe, posle ona borba za četvrtfinale, tu će biti prave utakmice. Mm-hmm. Jednostavno sad dolazimo u tu situaciju gde je velika razlika, gde je, nemam pojma, plus 15, plus 20 i onda kad vidim to, onda jednostavno tražiš neku bolje zanimljivu utakmicu, ali polako, već treći krug je završen, prva faza gotova, ulazimo u drugu fazu, jer sad će biti jako, jako dobrog rukometa. Izgleda jako dobro, mislim da nova pravila, to se ubrzalo, veliki broj golova, jednostavno ni same kamere ne mogu uhvatiti sve šta se dešava na terenu. Naporno za igrače je, prva polusezona jako naporna, veliki broj utakmica, dolazi svetsko prvenstvo, opet veliki broj utakmica, čim dođu sa svetskog prvenstva, počinje Liga šampiona, domaće prvenstvo, mislim tempo je neverovatan. Ja sam želim sam da su svi zdravi, ono što me najviše zanima, ostalo će doći. Da. Dobro, jel imaš neku reprezentaciju koju najviše voliš da daš? Pa Francuzi mi izgledaju mnogo dobro. Mnogo dobro. I fizički, i oni to s lakoćom rešavaju, veliki fond igrača, i kad pogledam onu klupu, ko sve sedi na toj klupi, to je zaista veliki, veliki, veliki kvalitet. Vidjet ćemo Španci, mislim da se Španci još zagrevaju. Norvežane sam gledao malo, mislim one su isto, gledao sam tu utakmicu sa Argentinom, prvo poluvreme se muče i onda samo u jednom trenutku dodaju gas i onda gaze sve živo. Švedi su jako dobri, Dance još nisam gledao, ono što sam gledao, Francuzi mi se mnogo sviđa, jer imaju igrače koji u svakom trenutku mogu da odluče utakmicu. Vidimo večeras Prandi proti Slovenije uđe zadnja 2 ili 3 minuta. Igrač koji sve živo može da reše. Kad ne ide nikome, onda daj loptu i to rešava. Nikola, evo, 39 godina, trči, vuče, polu, kontru, cepa. Pa jeste, mislim, i Nikola, od njega smo navikli da igra na takav način, ali kad pogledamo celu tu desnu stranu, tri desna beka koja oni imaju, to je fantazija. Remili, Dika, Mem, Richardson i taj Port isto koji može da pokrije tu poziciju, to pakleno izgleda. Pakleno izgleda, još kad stave tog Remilija na sredinu, onda puca sa svih strana. Tri jako dobra pivotna, ne znam koga bi pre stavio, leva krila isto, dva velika leva krila koji igraju odbrane, igraju oba pravca, tako da mislim paklena reprezentacija. Sve zavisi, ako im Gerard bude dobro branio, mislim da su najjači. Evo, danas je krenuo dobro prvo poluvreme i odnosu se odlepili. Pa mislim, igraju onoliko koliko im je dovoljno. Da. Dobro, njih čeka Španija u suštini do četvrtfinala, to je uvek kogotu, to je nekako derbi, to je uvek baš se ne zna ko je bolji. Jeste,
Španci vrhunski taktičari, ovi su fizički mnogo jaki, to će biti prava utakmica. Mislim da će Španci dižnu se iz utakmice, utakmice izgledaju mnogo bolje. Mislim da te utakmice sa Francuzima, to će biti prava utakmica. Pravi okršaj. Mada ne treba Sloveniju da postavljati, ta utakmica Slovenija-Španija, tu može dosta toga se odlučiti. Da, da. Dobro, ovaj naš deo... Isto Iran, tamo Slovenci, Slovenija, Iran, to će biti pakleno. Mislim, već ga vidim kako ih pali, šta im radi već. Da, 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 dobro je pripremio Crnogoru, to se vidi. Dobro je pripremio Crnogoru. E, znaš da, bio bi dosadan i život i rukove bez Veselina Vojević. Jeste, sigurno. Pa jeste, sad njega čeka ono što je njemu najbitnije, da šta on živi jednostavno na ovom svjetskom prvenstvu i neće se dati, ja sam siguran da se neće dati. Dobro, neće, mislim, se dati. Da. Igraju oni neki rukove, mislim, nema šta. Pa igraju, sigurno, nemaju nekog imperativa, nemaju pritiska, nemaju ništa, Vuja ih drži pod kontrolom, daće zadnji atom snage na tim utakmicama, to je sigurno, i ako dođemo u situaciju da ih neko poceni, neki se mogu opeći sigurno. Šta kaže ovom na timeoutu, šta pališ ko da si Kim Anderson, kaže, šta budaraš po golu ko da si Kim Anderson, da li Rana zna ko je Kim Anderson? Vuja tako funkcioniše i on ih drži, jednostavno drži ih pod kontrolom, drugi ih ne može niko držati, nema šanse. Jesi zakačio malo Ljubu Obradovića i ova Zelenacka ostrava? Nisam ih gledao, gledao sam ih prošle godine na jednom turniru kad je igrala Crna Gora, zajedno tu sam ih gledao, a na ovom svjetskom prvenstvu i nisam gledao. Ne znam kako reprezentacija izgleda, ne poznajem dosta igrača, znam ovog pivotmena iz Benfike koji igra tamo i ovo ostalo ne znam. Da, pa danas su s Brazilom bili onako poprilično dobri, da su stvarno izgubili koliko dva razlike. Mislim, ne poznajem ja ekipu, ali izgledaju atletski fenomenalno. Mislim da to Ljubi leži, pogotovo i taj mentalitet tamo malo može da bude tvrđi, može da im prenese drugačije nego sa ženama. Kod nas, tako pa sam, da. Sigurno, mislim, danas svi igraju, Amerikanci su počeli igrati, ja sam ih gledao prvih 20 minuta protiv Hrvatske, ekstra, da. Iznenadio da. Sam se, jednostavno, ja sam mislio da je to nivo, nemam pojma, Saudijske Arabije, ali to je, nije za podcenjivanje. Najlošije reprezentacije su ovde Urugvaj i Saudijske Arabije, Urugvaj pre svega, ali tu su Saudici. Urugvaj nisam gledao, ali Saudijska Arabija možda u ovom trenutku možda zaostaje za drugima, sigurno. Da. Dobro, ajde da te vratim na raspet u ovoj našoj. Norvežani, Nemci, Srbija, jer ne veruješ u Holanđane, lako si mi prešao preko njih u nekoj toj analizi, jer samo do Steinsa ili ima tu još šta? Pa jest, imaju oni, ali sve konce, sve on drži pod kontrolom, jednostavno nametne onaj ritam, onaj sistem koji njemu odgovara i ima podršku veliku na toj desnoj strani od ovog desnog beka Smica iz Magdeburga. Tako da su to su dva njihova dva glavna igrača. Mislim, prešao sam preko njih, nisu reprezentacija za podcenjivanje, sigurno imaju kvalitet, ali mislim u ovom trenutku, ono što smo pričali malo prije u vezi Srbije, mislim da je Srbija mnogo bolja i mislim da Srbija ima velike šanse to da reši. Ako budu izgledali kao što su izgledali do sada. Jednostavno. Dobro. Mislim da, gledam na tu situaciju da Srbija treba štiklirati taj kataš, kao što sam rekao, ne treba podceniti ove druge reprezentacije i treba sebe dovesti u tu situaciju da ta utakmica sa Norveškom dosta toga treba da odluči. Mislim da Srbija treba zaboraviti ovu utakmicu sa Nemačkom i treba ići dalje i imaju šanse. Samo treba da veruju ono što su radili do sada i neće biti problema. Dobro, i Girona i igrači su negde složni u tome da je cilj četvrtfinala. Je to realnost ili je to možda naša želja? Zašto nije realnost? Za sve je realno. Za sve reprezentacije koje možda
od tih šest gdje se pravi nova grupa, sigurno realno je da četiri reprezentacije imaju šanse da idu u četvrtfinal. Sve je moguće. Sve je moguće. Sad će to da se zakomplikuje. Tri utakmice odigrane, nek ispadne jedan, dva igrača iz, bitna iz, iz tih formacija, to može da se okrene skroz u neku drugu smjer. Tako da je, sve otvoreno. Ja sam ono gledao, mislim, ja sam bio siguran, ja sam bio ubeđen da će Mađari preneti četiri gole. Da sam poslije te utakmice sa Islandom, ali su danas se totalno raspali i jednostavno doveli su u pitanje plasmanu četvrtfinala sa današnjom pobjedom protiv Portugala, prenesu četiri boda, jedna dobijena utakmica u drugom krugu, u četvrtfinalu sigurno. Još idu, oni idu u grupu sa Švedima, Brazilom i... Jel tako? To je ta grupa posle. Oni idu sa Švedima i Brazilom, da. Tako jedna, da realno... jedna pobjeda, četvrtfinale. Jes, da su pobedili danas, bili bi u četvrtfinalu. Danas su sve zakomplikovali. Tako je. Tako da su pobedili danas, da oni su... Sve je moguće, sve je moguće, sve je moguće, zaista. Sve može da se okrene. Jedan kiks, šaljete kuće. Da. Mnogi potenciraju Island kao reprezentaciju koja je mogla da bude potencijalno najveće iznenađenje, ali eto, desila im se Mađarska. Mislim, sad dosta se priča o tome, o toj... Vidimo da i čak i Gislason ne rotira da pusti Knora da igra 25 minuta, pa ovaj u prvih 15 minuta napravi čudo, onda krene da brlja jedno 5-6 minuta, pa izgubi, pa ovo, pa ono. I sad kritikuju i Gudmundura da isto negde na toj matrici ne rotira dovoljno i onda eto dođe pad, pa Mađari, jel te čema, to završi. Pa je, sigurno, mislim, svi bi mi da rotiramo 16 igrača, da se rasporede snage, da su svi spremni za drugi krug. Međutim, moraš razmišljati kako doći do tog drugog kruga. Jednostavno, izbaciš dva igrača, da će Island izbaci ovog desnog beka i ovog srednjeg beka, to je skroz druga reprezentacija. Nemaju oni neke adekvatne zamjene da kažeš da oni mogu da igraju u istom tempu 60 minuta bez njih. Nema šanse. Tako da i on isto i Alfred gleda. Ako bi izbacio ovog malog Knora, to bi bila skroz druga utakmica. Mogla bi utakmica otići u skroz drugu smjer. Tako da jednostavno, samo svjetsko prvenstvo je sad, igraš utakmicu sljedeći dan, pauziraš, pa opet igraš. To je ekstra, mislim, to je zaista, imaš vremena da analiziraš i prethodnu utakmicu, da se dobro spremiš za sljedeću, tako da ide se igrači odmore, tako da je to ekstra. Pre je bilo utakmica dan, za utakmicu, mi ti dok dođeš drugog kruga, ti si gotov više. To je, sad je regeneracija ekstra, ceo dan imaš za pripremu za sljedeću utakmicu, to je vrhunsko. Sjeti se poreč od 2009. na što ste ličili na zadnjoj utakmici protiv Švedske za sedmo mjesto, ono je bilo... Nismo znali s kim igramo, nismo znali ko s kim igra. To je bio cirkus. Ono je bilo kao, možemo da ne odigramo kao da potpišemo zapisnike. No, sami drugi krug kad smo otišli tamo, da, Poljaci, da. Nemci, ovo ono, razbijeni skroz, jer nema dana pauze, utakmice još za utakmice. Još onaj sistem igre kod Cveleta je bio... Trči puce, no. bilo je mnogo naporno. Imaš jedan dan da se preseliš iz grada u drugo mjesto i to ti je to, već sljedeći dan čekaš utakmicu, igraš. Da, mislim, da. Sad je ovo dan pauze između utakmica, ekstra, zaista ekstra. Ne znam, momci, ako su umorni, ne znam koliko su srećni i povlašćeni u odnosu na neko prošlo vreme. Zaista, znači svaka čast organizatorima, je prvenstvo duže traje, ali zaista to je za rukomet u ovom trenutku prava odluka. Odluka, nema puno povrijeđenih igrača i ako se neko povredi, jednostavno može se desiti za dva dana da se oporaviš da opet igraš sljedeću utakmicu. Nema ni puno isključenja, čini mi se, malo je kriterijum onako poprilično. Nema vremena za faul više. Nema. Nema vremena za faul, mislim, to se danas tako brzo igra da je to nevjerovatno, jer taj brzi centar, to svi gađaju, jednostavno neku izmenu, ako hoćeš da menjaš dva igrača, nema teorije da ih možeš da menjati. Dalju izmenu da zameniš, ma nema teorije, ma nema šanse. Ma šanse nema. Tako da, reprezentacije koje imaju igrače da mogu da igraju u oba smera, imaju velike šanse. Oni koji treba da menjaju mnogo igrača, to neće moći funkcionisati, nema šanse. Jer danas se igra nevjerovatno brzo, nevjerovatno, i svaka pogrešna izmena, krenuo si na izmenu, nisi se zamenio, na drugoj strani si već dobio, ideš opet na brzi centar i idemo u krug samo. Ovo, Srbija je u tom smislu problematična, jer dva najbolja, najub, najub,
i tačnija srpska beka su defanzivno slabija, tako da tu škripimo. Pa je, mislim to je, imali smo problema. I Kuka i Đorđe, da. Pa jeste, posebno na onoj tamo strani gdje nam je Hefner pravio na početku, na početke probleme tamo sa Đorđićem, posle ušao Borzaš pa opet nastavio probleme. I znaju oni tačno, spremaju pravi analizu, znaju oni da Srbija ima taj centralni blok najjači u ovom trenutku. I znaju tačno gdje treba da napadaju, zato sam malo prije spomenuo mali Jovica Nikolić koji dođe sada u rotaciju, sigurno da ga treba zaštititi jer će ga drugi napadati, automatski će ga napadati tamo. I da ne dođemo u situaciju da opet imamo problema po tim širokim pozicijama. Mislim da je to skupni štab sigurno napraviti pravu analizu i zatvoriti te stvari. Jer Stens, on zna da u sredinu neće proći sigurno. On će ciljati, tačno će ciljati levo, ali desno i poznovat će da. Da. Dobro, šta misliš, čija će trenerska škola na kraju i prvenstvo, ajde kažem, završnice u Skandinaviji. Čija trenerska škola će pobediti, ova španska ili ova skandinavska? Ja znam da ti više voliš špansku, ali... Pa jeste, mislim da su španski treneri zaista dominantni u ovom trenutku. To je sigurno kad pogledamo Final Four Lige šampiona, pogledamo Final Four Liga Evrope, to je sigurno tri trenera španska imamo sigurno. Ja se nadam, mislim, ja tako razmišljam da ćemo i na ovoj završnici u polufinalu sigurno imati dva španska trenera sigurno. Sad vidjet ćemo ko će tu, bit će tu iznenađenja. Zaista ja u taj Egipat vjerujem sigurno. Jer jako dobro izgledaju. Jako dobro izgledaju i u fazi branjenja i u fazi napada, gdje u svakom trenutku znaju šta treba da naprave. Šteta što nemaju Jahije u ovom trenutku, da im je Jahija tu. Da. Ne znam, ja mislim da su oni spremni u ovom trenutku da igraju sa najboljim reprezentacijama na svijetu. Da. Zaista jako dobro izgledaju, jako dobro. I imat će šansu da, ajde tako da kažem, da neće biti umorni, jer će ukrštanje im je poprilično lako, igraće sa Amerikom, igraće sa sad, ko dođe treći, ali to je daleko od onoga što ćemo mi morati da prođemo, ili Nemci, ili Norvežani, ili već ko. Pa jeste, njima, oni su prenešteni na 4 boda, oni jednu utakmicu reše u svoju korist, oni su u četvrtfinalu. Da. To je sigurno. Oni, to je Belgija tamo, i Belgija ili Bahrein, mislim. Oni, mislim da ne bi trebalo da imaju problema, samo da budu svi zdravi. Jer ako im otpadne jedan igrač iz te formacije, Ali Zein, Elderaj, mogu da imaju problema, ali ako budu kao što izgleda, ako budu izgledali kao što izgledaju sada, ako budu nastavili u tom ritmu, mnogo, mnogo ozbiljna reprezentacija. Da, i ukrštanje tamo na neku, ne na neku, nego na Švedsku, pretpostavljam, tako da sad vidjet ćemo to već tamo. Ali sve je moguće. 7-8 reprezentacija koji konkurišu za samu završnicu. Ne treba nikog otpisati. Borba za četvrt finale je isto moguće od tih šest reprezentacija koje prave novu grupu, četiri reprezentacije konkurišu sigurno za četiri finale. Jer jedni sa drugima će se pobiti, tako da svi imaju šansu. Da. Dobro, ok, šta ima u celju? Ajde da. pa ništa, jednostavno to je onaj period gdje ima zaista dosta igrača po reprezentacijama, što u svjetskom prvenstvu, što neke juniorske reprezentacije, neke utakmice. Tako da u ovom trenutku jako, jako teško je trenirati. Jednostavno mali fond igrača, onda popunjavamo sa nekim brojem igrača iz tog omladinskog pogona. Normalno treniramo, ne možemo se baš sastaviti, ne možemo da radimo neke ozbiljnije stvari, ali jednostavno neki napredak, neke individualne stvari i spremamo se za početak drugog dela. Čekamo ove, hvala Bogu da nam dođu ovi igrači zdravi. Zdravi i onda počinje odmah 4. februara već prva utakmica u drugom delu. Ostaje borba za titulu, jeste tu, to je sigurno cilj. Pa cilj je sigurno, svake godine cilj je veliki klub i onaj osnovni prvi cilj je naslov doma državnog prvaka, što mi kažem. Mislim, titula se mora osvojiti. Na dobrom putu smo, imamo prednost, imamo dobar raspored u drugom delu. Jednostavno,
mi svi jedva čekamo da se završi ta možda Liga šampiona, da možemo normalno da treniramo i da se normalno spremamo za te utakmice domaćeg prvenstva, jer u ovoj polusezoni ne moš normalno ni trenirati. Jednostavno, non stop si na putu Liga šampiona, domaće prvenstvo, Liga šampiona, domaće prvenstvo, nema vremena za trening. Tako da od 1. marta nadam se da možemo početi normalno trenirati. Zadnja utakmica je Celje, Aalborg, 1. mart i onda idemo na domaće prvenstvo. Da, to gledaš u kalendar, stoji kalendar. Pa jeste. Dobro. Celje, Aalborg, zadnje kolo i onda domaće prvenstvo počinje. Ja, planer je tu, nema bez planera ništa. Pa nemoš drugačije, jer zaista dosta je. Mnogo je utakmica i ako ne pišeš, ne planiraš, ne možeš sve pohvatati, jer to je milion informacija, ali jednostavno to je to. Dobro, bit će vremena da gledaš ovu završnicu, tako da svi uživamo na raznim stranama, svima je svojstveno da uživamo u rukometu. To je to. Pa sigurno, sad čeka nas ta borba za četvrtfinale, ono što malo pre rekao, dobar rukomet, zanimljiv rukomet, sigurno, gde svaka utakmica te jednostavno ili ideš napred ili se vraćaš kući, faza ispadanja je i sad dolazi onaj pravi vrhunski rukomet. Jednostavno, sve ovo bilo zagrevanje za ono što nas čeka u borbi za četvrtfinale pa dalje. Tako je. Dobro, evo za kraj, si video Katar, jesi malo, mislim... Pa gledao sam ih, oni su se jednostavno odlučili da nemaju više onih zvezda što su imali pre jednostavno tog domaćinstva na svetskom prvenstvu u Katru, pa nadalje mlada reprezentacija. Gledao sam jednu prijateljsku utakmicu što su igrali sa Tunisom, pripremnu, mlada reprezentacija, isto Katar je, oni se sigurno, poznavajući Valera Riveru, oni se sigurno neće predati, oni isto traže neku svoju šansu, neko iznenađenje, ali mislim da je Srbija u ovom trenutku mnogo, mnogo, mnogo kvalitetnija. Treba ih uzeti ozbiljno, igrati od samog početka onako kako oni znaju i ne bi trebalo imati problema. Ne treba se opterećivati da će to biti neka visoka, velika razlika, da li je to 2, 3, 4 gola, bitno je samo da se štiklira i da se spremamo za taj drugi deo gde jednostavno za Srbiju počinje svetsko prvenstvo. Dobro, dobra poruka za kraj. Super, mogu ti kažem da smo imali rekordan broj ljudi u lajvu, 38-40 ljudi, to naravno ide posle na sajt, tako da će mnogo više ljudi to gledati. Hvala ti, ajde, bit ćemo na vezi. Pratimo pa se čujemo, ajde, drži se, umoran si, malo moraš da odmoriš. Hvala ti puno, sreće, pa se čujemo. Ajde, čujemo se, ajde, čao, pozdrav, čao.